Tajvanske vazduhoplovne snage su danas pokušale da upozore 18 kineskih aviona koji su ušli u njihovu zonu protivvazdušne odbrane, saopštilo je Ministarstvo odbrane u Tajpeju, prenosi Reuters. Broj aviona koji su bili uključeni u akciju bio je daleko manji od poslednjeg napada velikih razmera 23. januara, kada je učestvovalo čak 39 kineskih aviona, a ministarstvo je saopštilo da je najnovija misija uključivala 6 kineskih lovaca J-11 i 6 J-16 kao i 2 bombardera H-6, navodi britanska agencija. Bombarderi su u pratnji protivpodmorničkih aviona I-8 odleteli ka jugu Tajvana preko kanala Baši, koji odvaja ostrvo od Filipina. Drugi avion je preleteo oblast severoistočno od ostrva Bratas, koji je pod kontrolom Tajvana na gornjem kraju Južnog kineskog mora, prema mapi ministarstva. Tajvanski lovci su poslati da upozore kineske avione, a rakete protivvazdušne odbrane raspoređene su da prate aktivnosti, saopštilo je ministarstvo. Nije ispaljen ni jedan hitac, kineska letelica nije letela u vazdušnom prostoru Tajvana, već u njegovoj identifikacionoj zoni protivvazdušne odbrane, precizirano je u saopštenju. Tajvan je trenutno u stanju pojačane pripravnosti zbog bojazni da bi Kina mogla da iskoristi rusku invaziju na Ukrajinu, da napravi sličnu vojnu akciju na ostrvu koju smatra svojom teritorijom, iako vlada u Tajpeju nije prijavila nikakve naznake da Peking priprema potencijalni napad, navodi britanska agencija.